da pojedine javne ličnosti ne znaju šta će od sebe i da su zarad jednog članka u novinama spremni da urade sve, o čemu se radi saznaćete u današnjem refrešu. Starleta, Tijana Ajfa, mislim, samo ime vam to nešto govori, napravila je totalnu pometnju na društvenim mrežama kada je objavila snimak gde je svom psu, kojeg iz milošti zove Koko, poklonila baš ovu stvar. Ajde, kupila je sedište za psa. To možemo nekako da progutamo. Ali, da li ste obratili pažnju na opis videa? Niste? Hajde još jednom da pogledamo zajedno, a moji kolegi će vam to zaokružiti da biste bolje videli. Okej, razumeli smo da Tijana iPhone želi da prati trendove. Trenutno je na modu 12 Pro Max. Želela je da ispadne duhovita kao onomad kada je pogrešila hotelsku sobu. Ali, nećemo sada o tome, ali pobogu Tijana, sedište za psa. Ne mogu, gasi kameru.